Divlji miš. Divlji miš važi za jednu od najopasnijih zveri. Daleko opasniju od lava i tigra. Brz i snažan, on je strah i trepet za velike životinje. Iako rastom nije veći od običnog domaćeg miša. Plaše ga se šta više i divlje mačke. U privatnom životu divlji miš je nežan muž i pažljiv otac. On se s izvanrednom ljubavlju stara za svoju mladunčad. Znajući to, neke druge vrste miševa ponekad mu podmetnu svoj nakut da bi mu obezbedili srećno detinjstvo. Divlji miš to primećuje, ali se ne buni. No, čim izađe iz svoje rupe i pođe u lov na vukove, risove i medvede, treba mu se sklanjati sa puta. Velike životinje to i čine, ali ne uvek dovoljno brzo, tako da ih divlji miš hvata i jede. Jedino doba godine kada im ne preti opasnost od njega jeste rana jesen. Divlji miš tada izbegava meso i hrani se samo divljim sirom.